Ovo ste gledali ovu epizodu do kraja. Hvala što ćete komentirati, onda ćemo vaše komentare čitati. I želim da napišete više od 100 komentara. Da me ubijate više nego prošli put i lampa je otišla kako sam lupio. Evo me, u mraku. Zajeb. Zajeb, brate. Dobar dan, zajeb. Ne, daj zajeb zato jer je lampa otišla, to samo malo, nego je zajeb jer... Ne znam. Prosimo ljudi, ovo je Noisy Boy i da, dobrodošli u novo čitanje komentara koje je postalo serijal. Hajmo. Sjebat Noisy-a. I to vam da bome ide... Tako da svaka čast, uspjeli ste u svom naumu. Ali nema veze, meni je drago što vi komentirate, ali nažalost ovako neće ići. Ja neću moći pročitati sve ove komentare, tako da ja ću gledat da pročitam od svakog od vas šta imam ovaj, brate, mikrofon. Ja ću gledat da pročitam od svakog od vas barem jedan komentar, jer ste svi legende što mi komentirate. Karlo je napisao milijardu komentara. Karlo, ne mogu ti pročitati svaki komentar, treba bi raditi posebnu emisiju. Čitanje komentara od Karla. Ali ne možemo to raditi jer Karlo, budimo realni, to bi samo ja i ti gledali, ali budimo realni, tako je sa većinom naših videa. Ali dobro, ne. Nego krenimo mi čitat vaše komentare. Dakle, ja bi čitao od svakog od vas po jedan komentar, jer ako neće ova epizoda traje stvarno puno, a inače mislim da su ove epizode preduge jer traju po 20 i više minuta, a mislim da video duži od maksimum nekih 13, 14, 15 minuta je predug i neinteresantan i ja žalim svakog ko mora gledat mene u videu ili u živo ili kako god, više od, ako ko me mora gledat, više od, ako me mora gledat, da meni je žao. Dobar dan. Meni je žao. Naravno da je prvi Karlo, jer Karlo, ti ne bi mogao da ne budeš prvi. Tako da Karlo, dobar dan! Karlo, koliko si ti napisao, ja sam ovo što sam scrollo da ih sve otvorim, ajme majku, koliko ih ima. Karlo, meni je žao, ja ću pročitat sve komentare, ja vam obećujem, sve obećujem. Ja vam obećam da ću sve komentare pogledati, sve to ćemo radit, ja se nadam sve, u sljedećim epizodama Minecrafta, tako da ništa ne brinite. Ali u ovoj epizodi samo ćemo pročitati komentare neki od vas, tako da vas pozdravim, da vam dam much love from Noisy Boy, jer much love ja imam za Noisy Squad. Ajme majko, ću početi ja čitati, ili koje pičke materine? Niki lol, ovako Noisy, mali savjet, ne stavljaj vani pressure plate da ti ovi vragi ne ulaze. Skužio sam to kad sam prestao snimat ovu epizodu, odnosno prošlu, i onda sam to mako, makar mislim da je neko kasnije u komentarima napisao da ako je odvojena sa redstoneom onim kurcem, da oni ne stignu od kad kliknu do kad uđu, ali svejedno može biti da jedan marmun od tih zombi pičke materine stoji iza i ovaj da uđe u kuću, tako da no good, mako sam pressure plate, stavit ćemo neki button ili nešto, vidit ćemo sljedeću epizodu, u svakom slučaju Niki, hvala komentaru, ma boj. Antonio Lovrinić, kratko, ali slatko, e pa, tako, obišljam situaciju u mojim gaćama, idemo dalje, dobar dan, J-Hope, to 1K čestita, ja. Čak smo malo narasli od kad sam bio u live-u od Marka Kofsa, ne znam ako ste to gledali. Ako niste, planiram napraviti posebnu epizodu samo za to jer sam snimao gameplay toga. Neću vam se otkrivat. Bude je bilo. Evo vidite zašto te epizode traju puno, jer em vi pišete puno komentara, em sam ja retardiran, em puno pričam, ja vam ti se smoću. Svega ima, svega. Hvala Jake Hope na komentaru, hvala na čestitkama, thanks my boy. Asad Hadžić, my boy. Znači ovako, enchant table ti ne radi, odnosno ne radi jer nisi stavio lapis lazuli, njega staviš desno, a ono što hoćeš enchantat staviš lijevo, možeš enchantat oružje, oklop i knjigu, treba će ti određeni broj levela, onih gore crta iznad stvari koje držiš u ruci.
neko me zove na mobitel, ja ne mogu jebeno vjerovat. Luka Jurčić. Luka, ja snimam video i ti dođeš, kužiš, sad malo problem. Ja snimam video, sad si u video, bit ćeš u video, u čitanju komentara ćeš biti Luka. Evo. Reci Luka šta je, sad moramo ja i Luka malo, samo malo. Šta je? Češ ih pozdraviti, evo Luka, evo završili smo ja i Luka posao. Pozdrav ljudi. Evo ga. Ne, nemoj to, Luka, ne! Rekao je preplatite se na moj kanal, znači ja, moj kanal. Moj, dobro. Luka... Preplatite se na Noizijev kanal da stigne do 10.000. Evo ga, je li to bilo teško? Nije bilo teško. Hvala ti Luka na lijepim željama i na ometanju u videu i jebote Luka. I evo ga, nakon ovog kratkog ometanja, nastavimo! Znači, ja sad Hadžić, ma boj, oprosti. Znači, treba ti određeni broj levela, onih gore crta iznad stvari koje držiš u ruci da bi enchantao. Kužim, nadam se da sam caru kao tebi sve objasnio. Legendo. Noizy road to 1 million, bobe. Jedna opako duga road, down road. Hashtag Noizy squad, hashtag Noizy je iznad buđe. Hashtag 26-godišnjak igra Minecraft. Ma boj, hvala ti Asad, hvala ti na komentaru i komentiraj dalje. Bush the King, ovaj put nisam stigao prvi. Bush the King. Može follow Instagram @noelbushdon. Idemo mu se mi lagano u... Di si? Jel te followujem ja, brate? Uzvratite praćanje, evo brate, evo, pratim te. Odite ga i vi pratit i napišite i vi svoj Instagram. Da i vas zapratim, jer ako sam zaišta, onda znam dobro zapratit. Kreni čitat, bre, kreni. Mislim, nastavi. Chuckia Norris. Pa to je Bosnijan kamikaza ili neki ti ukro sliku, ma to je Bosnijan, my boy, si promijenio ime. Noizy nastavljaj pressure plate na ulaz u kuće, ti mogu ući mobovi i pomoću redstone-a možeš praviti razne zamke za mobove, možeš napraviti razne automatske farme sa redstone-om. Inače nisam više Bosnijan kamikaza, promijenio sam imam Chuckia Norris. Skužio sam ja i prije što sam pročitao, jer brate, znam ti sliku i ti si legenda, komentiraš svaki video, ja znam Noizy squad u dušu, brate. Ne znam šta su te automatske zamke, automatske farme, ali ste mi već nešto pisali za to i valjda ćemo skužiti jer bome to zvuči fora. Thanks my boy. Već za Noizy igraj Minecraft, zdravo je za pičku. Kako znaš? Thanks Vedza, thanks my boy. Mia TV, u enchantment table-u postoje ona dva kvadrata, u prvog staviš neko oružje ili armor, a u drugi kvadratić staviš lapis, onaj plavi blok, ali nije dijamant, okej, kužim. Bookshelf ti poboljšavaju level i enchantment, ako imaš 15 bookshelf-ova možeš dobiti jake dore enchantmente, okej. Ali za te dobre enchantmente trebaš imati 30 levela, kužim, ja iskreno zaboravim kojim se ja level, ili da li to valjda moj level ili stvari koje imam, više ne znam kurca, ali kužim Mia šta govori. Moriš tako da hvala ti na komentaru i odva čekam da krenemo na chat, brate. DSS Beds, kralj Minecrafta, ako želiš dođi na onaj server koji sam ti na Instagram, pogledaj Valentino20. Znam brate, znam koji si, znam šta si mi napisao, ali mislio sam na taj server ići kad napokon krenem radit live, jer brate mili, šta čekaš za krenut radit live? Hvala na komentaru. Clockcamp Z, ma boj, Noizy uključi snapshot verzije, u tim verzijama imaš morsku travu, dupine, ribe, kornjače, drvo bez kore, novi trapdoor i čudovište koje te napada ako dugo ne spavaš. E da, ima i truzboc i kornjače armor. Ne znam brate šta si sad rekao i šta je snapshot verzija, u tim verzija. Ma hvala na komentaru i molim te, pobliže, objasni koju spičku materinu rekao je, to me ja ne znam. Ma hvala na komentaru. Hrvoje Oršolić, ma boj, brato Dorše. Taman sam malo prije snimao neki video sa Oršom koji nije FIFA jedan protiv drugog, nego nešto drugo, ali to ćete vidjeti su. Kaže Orša da će biti epic video. Ne znam, mislim normalno kako ja editiram i samo njemu. Da. Treba ti lapis da bi enchantao stvari, imam ga u chestu tako da ćemo enchantat. Niš ne brini Hrvoje, ništa, ti samo kaži Orši da je pička i krenimo dalje. Senad HD, ma boj, malo duži komentar. Speed reading, oh yeah, yeah. Brate, makni pressure plate, za vanjske strane uzlazit će puno mobova, jasno, sve jasno. Redstone ti zauzima previše mjesta po chestovima, uzmi taj redstone i blokove pretvori, manje će mjesta zauzimat. Aha, nije loša ideja, bome nije loša ideja. Ta dva kvadrata u wrench table, u prvi stavi ono što želiš da enchantaš, mač, kramp, sjekiru, armor, a u drugi stavi to plavo, taj lapis, okej? Da bi mogao dobit što bolji enchant, moraš imati 30 XP, to dole zeleno njega možeš skupiti kad...
Njega možeš kupiti kada ubiješ mobove i sprečeš rude ili hranu, ili od mob farme što je previše komplicirano da ti kažem kako se pravi, ili kad skupiš 30 level ili XP, makne te baklje one koje one ti smanjuju level i dobiješ slabije enchante, okej? Okay? I ti bookshelfovi ti moraju biti... Jedan blok udaljeni od Ench Table, ako me kontaš, kontam. U sredinu stavi Ench Table, sa desne, lijeve i gornje strane se udaljiš jedan blok i staviš bookshelfove. Aha, ja mislim da sam ja stavio odmah do toga, okej, okay, ćemo malo dalje. Thanks, Senad! I gasi, brate, speedrunning, skoro sam umro, skoro toliko, ej. Daniel Prskalo, pa hajmo krenut sa komentarima. Pročitat ću i svih, ali brate, sad ću ti pročitati samo jedan, mislim sad sam ovo jedan pročitao, da ti onda pročitam još jedan. No i zašto ne staviš slash game rule keep inventory true da ti ostane stvari i level i ako umreš, možda je malo cheat, ali samo malo. Budimo realni, pomoglo bi mi, ali ne želim. Hoću igrat ovu igru, ako zajebem, nek sam zajebao. Minecraft je dobar, te uči životu. Nemoj past u lavu, jer ćeš izgubit puno toga. Ja sam siguran da je to i tako u stvarnom životu. Nema cheateva u stvarnom životu i Instagram Daniel Prskalo, znamo, znamo. Mislim da te followujem, ja sam nadam da te... Mislim da te... Followujem. Fox Hacks and Games, nači, ti si car. Hashtag maboj, snimaj GTA 5, lol i može pozvu klipu. Lol mislim da nikad neću snimati jer to jednostavno nisu igre u kojim ja uživam i nije mi to spika. A GTA 5 obavezno, to ne znam i zašto sam stao s tim, ali sam stao. A hvala na komentaru, maboj, Fox Hacks and Games, pam. MRRINO ili ti ga Orša, Noizi Aka Assassin. Bome, ti najbolje znaš Orša, jebe! A hvala na komentaru Orša, šta sam stisu bre? Gold Craft, da bi mogo enchantat stvari, treba ti lapis lazuli i stvar koju želiš enchantat i onda lapis staviš u i enchantment table, lapis ide u desni kvadratić, a stvar koju želiš enchantat u desni kvadratić. I onda mu David napiše, Gold Craft, pročitaj si još jednom kaj si napisao, malo si se sjebao. I onda Gold Craft, hej, krivo sam rekao, stvar koju želiš enchantat ide u lijevi kvadratić. Thanks Gold Craft, ali valjda bi to uspio skužit sam, ali nek si ti rekao. Evo ga David. Ma boj! Moraš staviti naslov 26. godišnjak pokušava igrat Minecraft. Kako to miš pokušava? Pa što nisam... Drag Civil Eye! Ma boj! Za doći do 30. levela, za enchanting ti je najlakše napraviti kokošinjac. Pa mislim diskutabilno malo da je najlakše jer nisam još vidio kokoš u igri, jel? I bridaš ih sa sidovima i razbijaš jaja za spavanje. Ili sam vidio kokoš? Ma vidio sam kokoš, ma kaj briješ, Noizi, ma kaj briješ. I razbijaš jaja za spawnatih. Kad nakupiš puno kokoši, većinu ih pobiješ za dobiti XP, pa ne. Instagram Daniel Prskalo, sezam se. Ajme, Daniele, vidiš, počeli su trolovi, tako da pažljivo sa komentarima, pažljivo. Thanks, Drax, Evil Eye. Kiro Bal, enchantaj si mač i kramp jer će ti duže trajati, brže ćeš kopat, pametno. Hashtag Noizi Squad, ma boj, hvala na komentaru. The Gamer Danny, Noizi, zašto PewDiePie kopira? Da znam bi ti rekao, ja ne znam koji je njemu kurac, šta ne može sam skupit par subova, ja ne znam koje pičke materine, ali drago mi je da si skužio. Kristijan Benić, evo ga, maboj, on je legit maboj od ne znam kada. Za Rola i Joelu, šta ćeš sa travom, Jesus? family friendly, kiki, ne. A hvala na komentaru, brate. X0217, može please poz... Poz, maboj! Kad će meetup u Karlovcu? Pa rekao sam ti, kad zatopli tamo već četvrti, peti mjesec. Jakov Goršić, kralju. Ti si kralj, brate, ti si kralj. Ja sam tu samo budala. Samo dežurna budala. Nothing more. Lazar Bogićević. E da počnemo uključi super speed. Pa bome, dok ti je komentar. Speed reading, ne super speed. Kakav super speed u pizdu materinu. Speed reading, bre! Evo šane obsidijane staviš da bude 2x2x3, 2 dole, 3 gore. Okej, okay, to nešto su mi bili pričali, nešto ću valjda skužit. A u čoškove, to je putove da staviš bilo koji blok, okej? Okay? Za lavu možeš vodom da ugasiš, da i ona pretvori obsidijan i da ti pređeš preko. A tablu za čaranje moraš okolo 10 drva da staviš bookshelfove i tablu staviš jedan blok nazad, a u tabli staviš onaj plavi kamen koji nije dijamant nego lapis. Okej? Okay? A bookshelfovi ti služe da možeš da čaraš stvari na što veći level, do najviše 30 levela, a za to ti treba ona crta zelena iznad crčića. Nice umanjenica, nice Lazar, very, very gay. A za da ubiješ zmaja ti treba još stvari, tako da
da si pro neki koji prejak ne bi mogao da ubiješ Maja koji se nalazi u trećoj dimenziji, a druga dimenzija ti je pakao. I kad odeš u pakao, nemoj čim izađeš da trčiš da ne bi upao u lavu, brate, lava ne može da mu dirne, bre. I ne možeš da postavljaš vodu i tamo imaju neki pigmeni koje nemoj da diraš da ne bi oni tebe udarili. Ne. Jer ako ih ne diraš, neće ni oni tebe, a svi ostali su govna, udri po njima. A za pressure play, pressure play, ti ne treba redstone da bi otvorio vrata, nego staviš odmah do vratiju. Pressure play isto i za button. Aha, vidiš, to nisam znao, thanks my boy. A sa makazama možeš da ošišiš ovce i dobiješ više vune nego kad ubiješ i ona ostane živa. Aha, kužim. Sad zaustavi speed da ti kažem nešto polako, jebiga. Pisao sam ovo duplo više nego što je trajao tvoj video. To znači da ti videi kratko traju i ko brene možeš da mi piše komentar od 2 km. I odo, sad da spamam, da misliš da ima 300 komentara. Pa nije da ja mislim, ali nema ih 300, ima ih 190 i nešto. Al kužim, ali realno, šta su ove epizode Minecrafta prekratke, jer mislim da ono 10 minuta je dosta, ne znam, tako da mi napišite u komentar. Karlo, ti si takva legenda, da, ali to nisu komentari spam, nego dečko je davo savjete. Karlo, ti si bog. I gledaj kaj je napisao zadnji komentar, kraj, čak mi je crni peppermint napisao, bro, svaka čast nije lako napisati ovoliki spam. Ali u tome je stvar što on nije spamo, okej, okay, on je to sve pisao kratke komentare, ali nema veze, gledaj čak si je poprojao 73 komentara. Karlo, car, hvala ti Karlo. Legendo. Crni peppermint, preporučujem ti da počneš kojiti ovce, jer onda možeš da pomoću manka zauzmeš njihovu vunu. Okej, to je ono što je rekao Lazar. Tako dobiješ vunu, da ne ubiješ ovcu, njima kasnije opet naraste vuna. Pomoću boja možeš da ofarbaš njihovu vunu, boje dobijaš od različitog cvijeća. Okej, pametno, onda mogu raditi krevete u različitim bojama. Preporučujem ti da snimaš Roblox, pošto njega možemo da igramo zajedno sa tobom. Nisam nikad igrao Roblox, iako vidim ekipa da ga igra, youtuberi ovi ostali, i fakat to izgleda fora, i više mi je fora da mogu nešto igrat s vama, i onda pogotovo da to igram u live-u, tako da jedno čekam i thanks na ovom, jel, a neko mi je već bio rekao da igram Roblox, tako da igrat ću ga, pa makar, igrat ću ga. To nije nimalo zahtjevna igrica, može podržati i najgluplji komp, s time još neke rage igrice osim Getting Over It, ne znam baš. Kao na primjer Super Mario, nikad veći spam nisam vidio u komentarima. Valja tebi ovo pročitati, gle, nisam čitao sve, mislim ja ću ih pročitat, ali ne u videu. Nije ih problem pročitat, problem je sve to izeditirat. Tako da, video 20 minuta koji se editira na način koji ja editiram, ti je, brat bratu, 4-5 sati editinga minimum, bez ovih dodatnih efekata, znači samo katanje. I zadnji komentar, Huntex, koji si ti kralj? Thanks my boy! Ti si kralj, evo, ti si kralj, vi ste svi kraljevi jer komentirate, znači samo ovo čitanje je trajalo, neću vam ni reći koliko je trajalo, vjerujte mi, to ne želite znati. Čak su još 43 komentara u likely spam, a to vjerovatno su ovi Lazar, a ko će? A koga je prepoznao YouTube? I Davida malo, i malo Daniel Prskala, i malo Buštija, tako da ima vas i u spamu. Tako da, niste vi mene spamali, nego fakat je meni fora čitat ove komentare i volim čitat to vaše i volim to što ste prihvatili moje izazove, krenuli spamat. Karlo, ti nisi ni spamo, ti si doslovno pisao prave komentare, tako da ja ne znam, ti si takva legenda da ti, mislim, sam nisi svjesno koja si ti legenda. Hvala vam ljudi i naravno, da ne bi Noizi slučajno zaboravio, odimo vidit our small little sexy little mother flipping fucking naš little freaking motherfucking Minecraft world, ja ću već umret. Kako ja uvijek, kad krenemo u neku epizodu, ja sam always hungry. Jel ima max? Da ovo odmah napravimo. Tako da, ajmo pressure plate staviti tu. Znači, sad ovo će šljakat. Oh, very nice, very, very, very nice, very nice, very nice. Tako da, to će biti od ove epizode. Neću sad snimit nastavak, ali ću ga snimit, ja mislim, sutra da ću stići. Tako da, hvala što ste pogledali epizodu, hvala što komentirate, hvala što ste ubili u komentarima i nadam se da ćete još više ubiti u sljedećem, pa da vidimo da možete. Hvala ljudi, vidimo se. Pozdrav, bok.